Kulturno dešavanje koje se sve počesto organizuje ima golem značaj za goranski narod, pogotovo za mlade koje porasle daleko od gora. Goranska zajednica možda nije mnogo golema, ali ima vredno kulturno blago i kroz napisane dela, ispuvane pesme, iskažene muke o mnogo priče. Udruženje Luksemburgora napravilo jedan kulturni skup u Luksemburg kada je bilo druženje među mlade i stare, su razne pesme i anegdote. Poštovani gledalci, počinje emisija Svetlo Gore. Ostanite sa nas i vidite kako je prošlo ovo druženje v Luksemburg. Luksemburg Gora je jedno mlado humanitarno druženje koje se obralo ljudi ne samo od gora koji žive v Luksemburg, nego svi što volje da se družet i pomogi najde drugim. Većina godina kako rabota je to druženo i za njima je dosta uspješna akcija. Ali svakako, malo pujući da samo udruženje i oja skup će čujeme od organizatori. Salam alaikum svim. Udruženje, znači Luksemburg Gora, je osnovano 2021. godine v maj. Mjesec, znači, toga bila korona. I smo iskoristili toga prilika da završime sve svoj papirologija. Znači, statusi da se napišaje, da se sve završi kako trebe, da se isto zavede udruženje. Znači, toga smo rekli, Vogora je potreba golema da se pomogne i na to ja cilj smo i dalje da ovo udruženje otvorime. Znači, hvala Allah, danas udruženje poloko rasti i funkcioniše. Više ljudi se zadovoljne sa naš rad i vidje da smo, da imam iskren nijet da vodim udruženje. Predsjednik od udruženja Gotvori Foja Skup sa goljima zahvalnost svi što došli do veliče oja događaj. Dobro ni došli. Da se predstavim, ja sam Semir Jamini, predsjednik udruženja Luksemburg Gora SBL. Pre nego da počeme sa program, bi sakavo ime naše udruženje da se zahvalim sa sve srce svim prisutnim što se odazvali na ovaj skup, što odvojili vreme, jer vreme v današnjica svi znamo da je mnogo skupa stvar. Udruženjetu VZV, Udruženje bez profit Gorane od Belgija, po posebno Ilberu se zahvaljujem isto što ne ispoštova što došao na jas skup, jer vrlo je bitno da sarađujeme mi kao udružena jedne se druge v Evropa. Nevladine organizacije od Gora, Demokratska mladina Gore, posebno Fergapu za imi Amri, odradeša što ni dalje na raspolaganje Alištava, čili mi i ova sve što vidite, ova stvari se pratene specijalno od ozdola, od gora, da nje lepše ova skup. Za kraj, znači, našim specijalnim gostima da se zahvalim Bajramu Beretu od Kruševo i Nevruzome Medi od Borije, što ni se odazvali na naš poziv i što ne maksimalno ispoštuvali došli, znači gosti vi napravili dalječen put da kaže goranska poezija, da ni kaže nešto naše. Jer bez goranska poezija, bez goransko nešto, teško je da opstaneš od dijaspora. Oja mlade ljudi koje su udružili kako bi mogli da pomogi najde drugim, tu je si da začuvajte i prikažete nešto što nije ostajano namanet i nauči deca za svoje koreni, da im zamiljuje sve što je vrzano za gora. Na ovaj skup bilje vikane uvažene gosti Bajram Bero od Kruševo i Nevruz Mehmedi od Borije, koji je dosta pišuolje, beljaželje dešavanja od gora i kroz svoje pesme kažujene ostalje goljem trak za svoj narod, za Memljećet i pišanice goranske. Hvala od srce svim što ste došli na ovaj skup, da ne poštujete na ovaj skup od dalje po 50, jer živime mi je svi. Iseljeni sme po cel svetu, a mislime da ne znamo ni koliko sme, a najviše ne znamo što bogatstvo imame. Naš cilj je da začuvame tija što imame i da go predademe tu asam što će ostane nazad. Danas smo došli da počitame malo poezija i da zborime što je poezija.
znači su mnogo kulture, a od sve ove kulture mislim da naša goranska kultura i tradicija, naša poezija je najbogata od sve. Da mi jesme, mislim, prvivo evropska zemlja za poeti i poetese što imamo. Ja sam naša jedna poezija ključna. More babo, more babo i star babo moj, ti drna na put bez put, jen ključ sam došao da te obesim na izglavnik. Helbe te, nekoga će ti potrebe, ja kuća ti obesujem na kamen tvoj. Kuća i sa postaj samo neke stige preko zid da žrftet, da kažet nekuječno nekoga se živio. E, more babo, ako je nekoj će se sjeti da dojde, da ti izuči nekoga doba na grob tvoj, pa da ti mogu ključat, neka veze voma nestečka odaja. O, tu je će ići pre babo, još te ne procrte, poprač na nestečki, njeno jajce isušeno obeseno je, potava, zidoj, nohnosane, parosane, isušene. Pa ja to dojdem, da ne misliš imam strah od mrešta pri vas. Ne, zemlja gdje sam ošao mi je studena i mi je teška, a talja što sam parosa, ona što me voli, babo bre, ona duša i srce će mi govori. Sve mi iskažu ja, kada nalazim je poezija ili jedna priča bila ja što napišam, a ona je posvećena svim majke goranske. Se vika mati goranska pusta. Ona nikad ne bi rekla ne može. A možda ne može nikomu si radice. Odaj neđi na udara duša na smilj i poprać, a postane na portok. Gadare te dejčenco 14 godina u cijelo dalečno, mati sestra da ide sam, muže ne da li poznava. Cijel život je vanđija u selo vetke pretarala. Za muža često stretuvala, otpusti gurbet, rano bez njeg ostanala, jarka više nemala. Djeca su izgledala, oženila, omužila, sve su lice belo, kašlije bel, jašno i glava. Ona niko dok je doktora ne bilo, čiroji su žabinjali se i lečila, a streknatice i skršanice stavala jakija i bolna stara. Ona nikad krila me namažala i sumirisne se napufkala, sama na ruki na kosme krena stavala. Za svata sinovo moro se fatila i tufano pare dala, a posle pišno bila. Na jesem jabučića lešnike i kručića brala, na drvo i na penđeg je sušila i vo slama žrta kad dukaj je stavala. Maslo, sirene i pašta ga uvijek imala li sokratak, jela i tak je djeca boravila. Muže je sina na gurbetka praćala,
Celno drevka ne ga fačala rano, stanovala jadan i vrtila. I otkad će ga isprati, u kleć da pomaže krave se vraćala i na dobre nam jasli teške i velje srce sam opet zdišila. Ona u bolnica ne dala. Kad se razbalila, soruka sinova osluva, po postelja bela, samo tiho na uvu rekla, vaka ti si, mora da se ide. Sve na srca vrela, na lice belo, ali sa osmih bel. Samo jednuš, dlaboko sobu vzela. Pokraj oja dve čujene imena, poznate po poezija, imajte druge gosti na ovaj skup, ljudi koji su godine pišujet što im je na srce. Svadbe počine evo gora, a mi je mlade bečarčića umnijevo svadbe, a pismeni zadatak mora da se uradi. I sve dobijame tekst, naslov da će bide prizren u grade moj, mene kakav prizren, mene gora mi je vunka. I ti napišujem pjesma, i profesorica veli vake, vake, de dobra, kaže promašena tema. Za promašena tema jedinica ve, za promašena tema, a za pjesma petica fala. I tak je nastanala ova Goro, to je jedna moja prva gorske pjesma. Goro, dušava ni ga izgore, srce ni go razbolje, srvzeni oči iz cedija goro zelena, kakve vremena imale, ljudi od glač merele, a ti si sve goro trpela i samo si pesme puvala i sama sebe zborila, će projde goro zelena. Svetija brgo zamina, novo te srce ogrija, distra te voda napoji, nov dženet tebe se rodi, o goro, goro zelena. Ova je pjesma, sam ga posvetiv našem Goranki. Pusta mladost, a daletna. Sama sedim doma zatvorena. Mladost pusta, ne se trpi. Se omuži jako mlada, deće mlada Ađamija. A džamija luda glava, golem sevdah ni izrodi, ludo dete boguano. Pa te prati na pusti gurbeta daleten, predaleko, od koga ki mi od doma otide, jena knjiga ne napiša. Niti doma da mi dojdeš, od kahari me ostari. Čak i muke današnje vo pesma se ispuane. Selam aleikum. Ja sam Enes od Kruševo. Većinom me znate preko Facebook, imam stranica Gora cela bez podele. Facebook je koliko pozitiven, toliko negativen, se zavisi koji kako će go tija. Ali mene mi donesu doprinos jer uspišuje, neko će reći, pa bravo, pa on je, i tako sam počneo da pišujem. Ebe, Goro i Goranke. Ej, planino, ej, be, goro, imamo tebe koji da vrti oro. So srma i svila se raspravame, gora nikoga ne ga zavrame. Tradicija imame, so naše da se zimame. Iako traže srebra i zlata, i po nekoga ime je vilica jaka. Ni jope srce naše gesaka. So um kroz svet letame, zađuren kroz gora da šetame. Da viđime bečari i dejke svuje, pesma naša da se puje. So problemi i tuga što se bere, tamo duše da razvesile. Možda im se i druge slične, ama naše dejke od gora se najlične. Ne može tija da se krije, vo goranka umka nije. Rasvetana i zelna trava, tebe goro, o mladina ne te ostava. Druženje u ovakva atmosfera potrajalo, su još mnogo priče iskažane, su turlje pojazije od pišanice goranske. Su moabeti razne. Deka samo na Goranske možemo da iskažeme i rados i žalos. Što se tiče gore govora,
goranskog jezika. Nema bolje nego ovake skupove da se što češće i što više napravit. Ne samo ovde, nego u sve države. Na način ovog, kroz poezija, da se iskaže kultura goranska, da ne bi da kad dosjegaš o bilo tradicionalno samo sa pesma i igra i ove, nego kroz reč, kroz fin laf goranski, kao što bilo danas, kao što sam osetio tijeka emocije među ljudi naše. Bi trebalo svi da go naučiti da zbori našinski, da ne mu zborete nikako jezike živi. Zašto? Zato što dete do 5 godine će naučati da razmišlja na goranski, a dete posle 5 godine odmah će se uključiti, se integriše, deca naše se vrlo talentovane, čak što više bi je mnogo bolje go zborati jezik nije nego oni same, često se događa i tija. Znači, najbitnija karika za nas je jezik. A ti oni pokažu primjer u Albaniji. Oni dugo godina, 50 godine, morali na albanski sve da učat, ali jezgro goranskog jezika go sačuvale načisto i ostanav onako autentičan, kao što smo vidjeli noćeska pesnik Nevru smo medišani predstavio, fina je drugačija malo gora. Svako što došao na ovaj skup, bilo od Luksemburg, Belgija, Francuska, od Švajcarska ili od gora. Ovde ostajev po neko savza, a od ovde se vrativ so srce nasipano. Pobogat za još neko je poznanstvo i još neko je lav našinski. Mi dođame od Belgija, blizu Brisel. Mi smo vaše prve komšije, znači negde 200 i nešto kilometara. Ne bilo teško da se doje ovde i vredilo. Sve voja prizor što smo videli i vaše gosti koji je kroz poezija, malo kroz goranski govor ne vratile malo i vo gora, i vo prošlost, i vo naša istorija, i život kad se živualo napred. Više nego potrebno, naročito za naša mlada generacija, eto mu je deca, da kažem, i pomlade tija, i nekoje stvari ne zna, nekoje lafo i stare, kultura, odeća, tradicija, jela koja je bile, kroz svoja kviz isto. I za nas bilo interesantno, naročito za njih. Mi smo mnogo zadovoljni. Drago mi je bilo što smo učestvovali i što smo došli da uveličame ovde. Organizacijam svaka čas, sve bilo okej. Okay. Pa ja sam Denis od Kruševo, a inače dođame od Cirih. Organizacija bila besprekorna, zaista jako lepo, jako fino i originalna. Uglavnom se svodi na jeftina zabava, a ovde danaska bilo baš nešto kvalitetno moglo da se čuje, da se viđi. I baš mi se sviđalo, mi je čak eto, od Cirih smo došli društvo nekoje da podržime ovaj skup. I stvarno bilo dobro. Moje se utisci fantastične, znači... Zadovoljan sam, se isplatilo što smo došli čak i prevazišlo očekivanja. A skup je završen, znači prezadovoljni smo i su odzivi, i su generalno su sve, znači bilo idealno sve kako treba. Znači. Baka treba se podržavaju ljudi među sebe. Ljudi koji čine nešto za gora. Bilo kroz kultura, humanitarni rad, kroz udruženja, organizacije, intelektualci, na bilo koji način. Samo su udružene ljudi, zajednica može da ide napre. Vi od gora možete da idete, i najdaljeko, ama gora vo vas će živi. Poštovani gledalci, vak je prošlo udruženje vo Luksemburg, a svi vi što dođete vo gora za odmor, već čekajte i ovde razne manifestacije za dani dijaspore. Do sljedeća emisija, ostanite sa zdravije.